Manji požar zahvatio je prošle sedmice deponiju Botre u Bečeju. Posle skoro deceniju ona je gorela. Reakcijom zaposlenih i vatrogasaca požar je opuzdan i sve govori u prilog tome da narednih dana ne bi trebalo ponovo da bude vatre. U pitanju je podzemni požar koji je zahvatio nekoliko kvadratnih metara. Žarište je bilo u dubini, što je otežalo i gašenje. Do vatre je najverovatnije došlo zbog velike suše, ali i kiše koja je prethodno padala. Gorelo je smeće staro više od 10 godina. Osnovno i najbitnije je da požar nije jako velik i da u gradu građani još ne osjećaju posledice toga. Nadamo se da ćemo sve uraditi da sprečimo dalje širenje. Sve nadležne službe su obaveštene, znači obavešten je opštinski štab za krizne situacije, obavešten je predsednik opštine i s njim smo se malo prečuli. Moramo i to da znamo, dobru saradnju imamo sa svim na lokalu, vatrogasci nemaju dovoljno opreme, znači smanjen broj ljudi imaju i manju opremu, tako da su oni rekli da angažujemo iz drugih preduzeća cisterne. Ne možemo da angažujemo cisternu iz vodokanala jer je njihovo u kvaru. Ne možemo da angažujemo cisternu komunalca jer je beznačajna. Ona ima 1500 litara i njihov traktor ne može da je odvuče gore na deponiju. Mi ćemo od štaba tražiti i od opštine da nam omogući, ako je problem, da se obezbedi još neko vozilo vatrogasno, da se pomogne vatrogasna jedinica da ima. Jer u celom ovom slučaju imali smo sreće i nesreću. Sreća je ta što od 7 godina nismo imali požara. U tome je nesreća ta što ni vatrogasci ni mi nemamo iskustva kad se ovako požar desi, kako ga zaustaviti. Svi smo mi novi, mi smo svi došli 16. godine u ovo preduzeće. Zadnji požar na deponiji, koliko se ja sećam, je bio, ne znam, 8., 9., 10. godine veći požar kad se gasilo i mi nismo učestvovali do sad u gašenju. Nije našom krivicom osnovno je utvrđeno da nije, ne daj Bože, neki žar ili da je neko namerno upalio, nego je došlo do te samoupale, što je veliki problem. I ne možemo to 100% sprečiti. Primarnu selekciju smo počeli da radimo pre par godina. I sada još ne rade svi građani primarnu selekciju i ne želimo to da kritikujemo, ali da se bolje radi primarna selekcija, onda ne bi bilo tih sagorivih tvari, onda ne bi bilo najlonskih kesa unutra, ne bi bilo papira i ne bi bilo stvari koje mogu da gore. Zato apelujemo i na građane da se ovako nešto ne dešava, da malo bolje razvrstavaju sekundarne sirovine, znači da odvajaju taj ambalažni otpad, kartone, da ne ubacuju unutra. Iz preduzeća Potisje Bečej poslednji put pre ovog događaja organizovali su snimanje deponije krajem jula. Novo snimanje sa početka ove nedelje kaže da je maksimalna temperatura bila 46 stepeni Celzijusovih. Prate se i količine gasova koji mogu da šire požar. Požar su 6. septembra u jutarnjim časovima primetili radnici iz noćne smene, koji, kako je novinarima rečeno, uz pomoć postavljenih kamera umeju na vreme da reaguju kada uoče dim, jer nije retko da ga na deponiji ima.